Ove noći došlo je do žestokog sukoba između Zvezdane Stevanović i Nenada Aleksića Ša. Oni su se posvađali jer je Zvezdana pevala, a reperu je to zasmetalo pa ju je polio kafom. Ti mene da polivaš kafom i da mi govoriš takve stvari. Marš bre klošarčino jedna. Imam pravo da pevam ako mi se peva. Ovo nije tvoje, govorila je Zvezdana. Ne možeš da mi pominješ ženu, i ti mamu, govorio je reper. Za još vesti o zadrugarima pratite kanal Centar dešavanja.